Spavaća soba glavna je 100, širok 194, unutrašnja je, koliko smo rekli Ivane, 194. Unutrašnja je 179. 179. Visok. Polje frame. Frame je visok 133. A unutrašnji je visok 117. Break? Ne. Ovo ovde, window seat, je 213. Širok. A dubok je do ove ivice 50. I ako računamo posle ove ivice, pokaži ovo ivice, Ivane. Ta ivica tu, dotle je 51 cm, u stvari 50, tačno ravno 50 cm. I ovde ima 3 cm. Ovo je ovde deo. Ok, break? Break.